Radio Beograd, prvi program. Ovde Radio Beograd. Radio Beograd, prvi program. Dobrodošli u noćni program. Radio Beograd. Slušat ćete originalni audiozapis iz tonskog arhiva Radio Beograda. Govore Miodrag Petrović Čkalja i Dragutin Guta Dobričanin. Snimljeno 1972. godine. Stanoja Glavaša kad smo spremali. Radio Drami. Da. To je bilo koje godine? Pa to je bilo negde 1949. Sećam se da je Stanoja Glavaš igrao Buljat, Bogdan Buljat. A ti si igrao Turčina I celu tursku vojsku. a ja sam igrao Srbina i celu srpsku vojsku. Kako celu tursku vojsku jedan čovjek? Pa bilo nije. samo dva glumca. Da, nije bilo glumaca. Da. Ali tako smo igrali mi to da su oni mislili da je tu bilo bar jedno 100-ak statista. Posle premijere, sutra dan, kaže nama direktor, ne znam ko je bio onda, prvo sam mislio, kaže koliko je to statista bilo tamo, to grlo košta mnogo, to izvođenje tog Stanoja Glavaša, kaže to je bio pun studio, u stvari bili samo Guta i ja, bila dva bubnja, činele, onda imali šerpe, lonce. Ja sam uzeo bio od milicionera pištolj. Da uplašim Bulja. Stao Guta u jedno ćoše, malo dalje od mikrofona i igra tursku vojsku, a ja s druge strane igram srpsku vojsku, a Bogdan Buljan govori tekst Stanoja Glavaša i tamo gine, ne znam, za slobodu, ono, i sad počinje borba. I sad ja s jedne strane vidim. I sad ja, da, umri Srbine, i onda više, i kao padne. Umri Turčine! Onda ja vičem. Onda ja. Tako da čas on mene ubije, čas ja njega, ali uvek sa nekim drugim glasom, tako da je bilo malko ne Kosovo. Tu bili starci, deca, treće pozivci. I bilo, tuča odlična, bila tako da stvarno Stanoja Glavaš nije ni čuo. Nije. Tek poslije se Bogdan bio strašno naljutio na nas, rekao, kaže, kakva sam ja Stanoja Glavaš kad se uopšte nisam čuo. Ali mi smo u žaru te borbe. I udari smo neku ženu i ona vrisne i prekinuše, kaže, tad nije bilo žena u bojnom polju. A onda u stvari došla da broji ranjenike. Kosovka devojka. Ajde stari, ajde mladi, da se veselimo, svi smo eto sada radi da se našalimo. Spremili smo za vas vode velike i male, verujte nam, bit će ovde i pesme i šale. Da će pesma, a i šale te, brige vaše odneti vam se. Da će pesma, a i šale te, brige vaše odneti vam se. Kakve brige mante more, danas se ne radi, danas nek se pesme ore i veselje gradi. Svi mi znamo da nedelja dan je za to pravi, jer se s puno tu veselja i naš program javi. Jedva čeka svako stari mlad, da veselo večer počne sad. Jedva čeka svako stari mlad, da veselo večer počne sad.